Đuričić pobegao je iz Zadruge 6, zbog čega će morati da plati kaznu od 50.000 evra. Da će napustiti imanje u Šimanovcima, reality igrač je najavljivao još pre 7 dana. Miki se naime već dugo u realitiju žalio kako mu nedostaje porodica i da želi da ide kući. On je pre samo nedelju dana pokušao da pobegne iz realitija zbog toga što je čuo glasine da se njegova supruga navodno razočarala u njega. Mikija su tada zadrugari uspeli da ubede da ne preskače ogradu, te da izdrži do kraja sezone, a Miki u suzama priznao Cimeru da mu nedostaje porodica i da želi da ide kući. Takođe, Miki je nekoliko puta isticao da je kratak sa živcima i da se plaši da nekoga ne udari i završi u zatvoru. A sinoć se posvađao sa Zvezdanom Slavnićem, kojem je rekao da ga razočarao kao čovek, jer je izdao ženu koja mu je brinula o bolesnoj majci i da veruje da bi sutra i njega prodao kao druga.